Ne mogu sad, moram da stavim što je može. Da, to. E, njih i one moje što si ti nosila onaj dan. Ja mi ide to? Ne. Što? Ne. E, a ne mogu, ne mogu, brate, prsti na nogama su mi katastrofa. To imam laka, ali nije ime. Bolje ti idu ove moje. Misliš? To puta, no do. Ili one tvoje sandale, ali ako ti su ti adretne. One providne. To ne, ne, ne. Ne, ne, to ne ide. Ove misliš? Da. Da ti idu više nego... Ljubi, koje da obujem, ove ili ove? Na šta? Na u haljinu. A mislim, ove su lepše, ove na pertlanje, ali ne znam kako ti noga više, šta ti ide više u sve to, se obuče. A nekako mi više... Ove, da. Mogu ove da ti uzmem. Samo ću morati malo lag da sredim. Kako ću? Ja da crnu košulju. Ne i... mogu crnu košulju, očajno. Da što model mi se ne sviđa, nije mi model. Ko deda da sam vidio. Ta ljubavi može biti lep. Neću da vidimo zelenu karibu. Koju zelenu? Neće, a Luna će biti u rosa. Što to znači sad? Šta pa nije? Jeste tako?